Malac genijalac iz Kovačice, Zuzana Tomanova i Martina Lukačova kao glavne inicijatorke organizovali su 27. juna u prostorijama mesne zajednice u Kovačici takmičenje za decu od 1. do 4. razreda osnovnih škola pod nazivom Naoštri um. Učestvovalo je 17 takmičara, a po tri najbolja su dobila medalje, diplome i nagrade. Odelenje u Kovačici u Masarikovoj ulici je pun pogodak, smatra Tomanova. Škola Malac genijalac kreće ponovo od septembra ove godine. Takmičenje Naoštri um organizovat će se svake godine, proširit će se i na više razrede osnovne škole. A Martina Lukačova o nadmetanju govori. Što se tiče današnje manifestacije, zadovoljni smo. Došlo je više dece nego što je bilo prijavljeno, tako da smo se malo iznenadili. Ali to je dobro. Takmičari su, neki od njih, pobednici su jako brzo rešili zadatke, što je sjajno. Nekima je bilo malo teže. To je bila i poenta ovog takmičenja, da vidimo ko može da reši te logičke zadatke. Pa dosta su slični, po tome smo i radili zadatke na osnovu mensinih testova. Samo smo prilagodili deci. Što se tiče Malca genijalca u Kovačici, krenuli smo da radimo od novembra. Nismo imali neka očekivanja ni što se tiče broja dece u školi, pošto je mala sredina. To je jako onako egzotična neka mentalna aritmetika. Ljudi ne znaju šta je to bilo, malo problematično to ljudima uopće približiti. Međutim, to se jako lepo razvilo i ljudi su počeli da dolaze kod nas i prijavljuju decu. Psihičku gimnastiku, to jest mentalnu aritmetiku, su Zuzana i Martina dobro približili najmlađim stanovnicima Kovačice. Moderne tehnologije pomažu, ali i odmažu deci, smatra učiteljica u školi Malac genijalac Martina Lukač. Pa ja se nadam da ćemo svake godine ovo organizovati kao neku manifestaciju i da ćemo proširiti i na više razrede, dakle od 5. do 8. a kasnije možda čak i na odrasle. Čitanje je svakako dobro i ono ima brojne funkcije u razvoju deteta, ali što se tiče konkretno inteligencije, tu veću ulogu u tome ima, dakle, što više aktivnosti dete upotrebljava. Pošto može biti neko inteligentan, a da nije išao ni u školu. Dakle, razvije tu inteligenciju na neke druge načine. Pa jeste, to je činjenica da sve više roditelji deci daju samo telefon, nek se igraju, što... Naravno, nemam ništa protiv tehnologije, tehnologija je jako korisna, međutim, treba to ograničiti deci. Ivona Raković iz Pančeva i Una Šoždejan iz Uzdina su stajale na najvišim mestima pobedničkog postolja na takmičenju Naoštri um. Osvojila sam iz Malac genijalac, sam osvojila Smartić i... I diplomu, je li tako? I diplomu. Ja sam od... Takmičenja Malac genijalac osvojila sam ove dve knjige i diplomu. I koje ste mjesto osvojile? Prvo, drugo. A recite mi, u čemu se sastoji takmičenje? Dobijete test koji nema reči, nema rečenice ni jedne, nego morate da razumete po izgledu zadatak. Ako vam treba pomoć, samo pitajte. Bilo je lako i ima mnogo vremena. Koji predmet najviše volite u školi? Ja volim najviše srpski matematiku. Ja volim matematiku i rumunsko. Rumunski jezik, da. Čime se bavite? Ja se bavim karate i plavi sam pojas. Ja idem na dans i sad sam primljena u muzičku školu. A koji instrument ćeš svirati pored toga što plešeš? Svirat ću u violini. Ja bih zanimanje, ja bih bila učiteljica. Učiteljica? Ja bih otvorila azil za pse. I zašto baš azil za pse i zašto baš učiteljica? Šta vam se na tome dopada? Pa to što kada sam u školi, tamo sam jako pametna, pa mislim kad budem učiteljica da ću da budem i pametna. Isto i da pomažem učenicima. Ja hoću da otvorim azil zato što volim da pomažem životinjama.